Tradicionalna manifestacija u čast pesnikinje Damjanke Čizmić, Lipe Berkasova, sinoć je održana u ovom malom šidskom selu na obroncima Fruške gore. Blizina Lipove šume daje posebnu draž ovom mestu, posebno u junu, kada cvet sa ovog čarobnog drveća tako intenzivno miriše. Pokojna Damjanka Čizmić upokojila se 8. marta 2013. godine, ali je za života, s obzirom da je živela u Nemačkoj, svake godine dolazila u svoj rodni kraj, baš u ovo vreme kad lipe cvetaju. Da li je ovo Damjankin šešir ovde na stolu? Jeste, to je njen takozvani damski šešir. Inače, imala još 4 šešira koje je koristila u raznim prigodama, ali sve je krasila lipa. Znači, posebno kad je dolazila u dane kraja maja do kraja juna, početka jula, na svim šeširima je bila lipa. To je bila i vaša prijateljica i šta biste rekli o njoj kao ženi, kako biste predstavili, ako biste rekli da nije bila samo pesnik, šta biste još rekli? Jednom reču, bila je velika žena. Naprije par fotografija. Pomagala je svima. Kome god je trebala pomoć, iako je bila bolesna i živjela od socijalne pomoći, za nju nije bilo granica u davanju. Kom god je trebalo, svakom je pomogla. Bavila se umetničkim radom, napisala je mnogo knjiga, uradila mnogo tapiserija, a najpoznatija je po knjigama na svili. Šta vas posebno vezuje za ovu ženu? Pa prijateljstvo. Ovogodišnja manifestacija održana je na igralištu osnovne škole Sremski front u Berkasovu. Pesnici književne zajednice Šid govorili su svoje stihove o Lipi, Berkasovu, Sremu, vinu i vinogradima, smenjujući se sa nastupima folklornog ansambla Srpskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava, kojim rukovodi Radovan Raša Grčić, a koje je pratio Narodni orkestar Kulturno-obrazovnog centra pod upravom Darka Galonje. Okupio se značajan broj Berkasovčana, da tako kažemo. Jel vas to raduje? Tako je, to nam je bio cilj. Malo da oživimo naša sela i to jeste i misija i kulturno-obrazovnog centra i ove dece što igraju u Svetom Savi, a Boga mi i ovih pisaca koji pišu najčešće za svoju dušu, ali eto, ima prilika kad mogu da podele sa drugima te neke svoje emocije i ono što su radili. Dosta ovih pisaca je poznavalo Damjanku Čizmić, družilo se s njom, tako da su svaka njihova svedočenja o njoj i ono što, kako se ponašala, kako je radila i kako je živela, je dragoceno, kažem, pre svega i zbog ove dece koje je bilo dosta danas i koji su mogli da čuju to, i sigurno će se ovog dana sećati, jer se nije dešavalo baš često na ovaj način da se u Berkasova manifestacija odradi i uradi. Većinom je to bilo unutra i sad smo se malo rešili da izađemo pod ovo nebo i da mirimo lipu iz prve ruke, a ne da unosimo u salu, već da je mirimo dok govorimo stihove, dok gledamo folklora i slušamo pesnike. Književno veče posvećeno ovoj velikoj dami divnog srca vodila je Nataša Kolar. Za sve učesnike žene iz udruženja Izvor Berkasovo pripremile su razna peciva i poslastice za posluženje.